Veliki pozdrav i dobrodošli na moj kanal. Moje ime je Sanja i na ovaj način doprinosim kolektivnom širenju svesti. Danas sam imala veoma zanimljivu ideju, susrećem se unazad već neko vreme sa jednom rečenicom koja je prisutna nekako i u duhovnim krugovima. Ljudi se jako često sreću sa ovim konceptom, ali baš ova rečenica je nešto što mene sreća s vremena na vreme, a u poslednje vreme sam vođena da se bavim ovakvom filozofijom nešto malo češće. Tako da vam predstavljam ideju "budi kao voda". To je rečenica koju je izgovorio Bruce Lee, u originalu je "be like water, my friend". Budi kao voda, prijatelju moj. I malo zna da zbuni i veliki broj ljudi ne razume, jednostavno pređe preko tog koncepta, uopšte smatrajući da to nije ništa bitno. Ali meni je prvi put još kada sam se srela s tom rečenicom nešto značilo, nisam mogla da prodrem, ali svaki sledeći put je dolazilo do nekog dubljeg buđenja i dubljeg razumevanja ovog koncepta. Samo kada pomislimo da voda zaista ima svoj život, ima svoj energetski naboj, ima svoje emocije, ima svoj protok, je nešto što nas podsjeća da zaista od prirode uvek imamo šta i imamo još uvek mnogo toga da učimo. Kada učimo umetnost bivstvovanja od vode, to je princip u kome jednostavno nam se pruža mogućnost da jednostavno postajemo unutar protoka sobstvene manifestacije i stvaramo mogućnosti za koje nismo znali ranije da postoje i one mogućnosti koje jednostavno nismo znali jednostavno da takve mogućnosti su i nešto što može realno da se ostvari. Mnogi poznaju Bruce Lee-a samo kao majstora borilačkih veština i to veoma zanimljivog majstora borilačkih veština. Mislim da veoma mali broj ljudi zna koliko je on bio duboko posvećen borilačkim veštinama i istraživanju različitih borilačkih veština i da iz njih ekstrahuje veoma specifične motive za borbu i da ih kombinuje i stvara neke sasvim drugačije koncepte onoga što smatramo da jeste borba. Ali evo, svi ga znaju kao majstor borilačkih veština i kao neko ko je snimao filmove sa takvom tematikom. Međutim, ono što ja vas pozivam jeste da makar kroz zabeležene intervjue koje su dostupni, koje možete da nađete, da poslušajte malo nešto što je on imao da iznese, ne samo kao neko koji je pokazivao svoje fizičke sposobnosti. On je imao izvanredan um. Čovek izuzetnog blistavog uma i zaista životna filozofija koju je bio, koju je živeo i konstantno nosio sa sobom u svim sferama života je nešto što zaista je vredno upoznati, makar iz čiste radoznalosti. A verujte da ako se posvetite i te intervjue odslušate više puta, podstaći će vas i na neko dublje razmišljanje ili da iznova slušate, jer neke stvari koje on izgovara i način na koji ih izgovara su veoma zanimljivi. Jedna od tih stvari jeste ne samo rečenica "budi kao voda, prijatelju moj", već način na koji je izgovorio. Neću ovde ulaziti u koncept tog jednog vibracijono-energetskog postojanja jedne osobe i da se to manifestuje čak što u boju glasa ili način na koji prezentuje, način na koji izlaze reči iz te osobe, jer je to jedna od stvari kojim sam ja vođena i da se sebe ispitujem i da prepoznajem nijanse koje dolaze kroz mene kada izgovaram reči i uopšte glasove. Ovde je zaista nešto što jeste filozofija koju on živeo i želeo da predstavi ljudima, da je zaista ona najprirodnija, ne filozofija, nego jednostavnost života po kojoj je zamišljen život da bude. Šta je to onda
treba da učimo kako to da budimo voda. Ako samo postavimo taj jedan koncept da je voda mek, nežna, i na taj jedan mek, nežan način želi stalno da bude u protoku i da pronalazi putanje za sve ono nešto što jeste pred njom kao putanja koju želi da prođe i da samo nastavi da teče. To je njena osnovna namena i namer da konstantno samo protiče i da teče. I da jednostavno, koliko god je ona meka, nežna, može da probije i stenu. I na osnovu tog koncepta je nešto što želim i da vam predstavim, jer je to u jednu ruku. Postoji tu zaista šira slika svega onog što sadrži njegova rečenica: budi kao voda, prijatelju moj. Ali osnovna neka suština jeste da što smo mekši i nežniji u sebi i tako srećemo život, nećemo moći fizički da probijemo stenu svojom fizikalnošću, ali probijemo kroz sve ono što smatramo da su blokade životne i preprike na životnom putu. Pošto je ovde metafora koju je izneo jedan borac, neko ko se bavi borilačkim veštinama, služit ću se tom metaforom, ali vas pozivam da zaista slušate otvorenog srca i uma i to prebacujete na koncepte života. A mislim da je tako i zanimljivo ljudima, jer slikovito mogu i da stvore te neke životne situacije sami sebi, da prepoznaju u kojim to situacijama jesu te neke životne borbe. Znajte da uvek kada se borite, da iskažete sopstvenu istinu, borite se za svoj stav, borite se da održite vezu, da korigujete vezu, borite se za nečiju pažnju, naklonost, poštovanje. Šta god je koncept borbe, jeste zasnovan na negativnosti. Uvek sa sobom nosi negativnost, jer je borba ono nešto što potiče iz nižeg uma, iz ega, koje podhranjuje taj jedan uopšte naš sistem posmatranja sveta, koji se svodi na razdvajanje. Svakom borbom vi ne dobijate ništa što može da bude pozitivno i nešto što može da spaja ljude, već samo stvara još veće razdvajanje i još veći jaz. Kako između te dve osobe koje su u direktnoj borbi, tako i širi koncept, iza obe osobe stoji još mnogo drugih ljudi. To već svima nam je jasno. I uopšte, borba kao borba je ona koja će uvek doneti samo još više negativnosti. A borba uvek uzvraća udarac. Uvek. Znate, postoje ti neki stasiti, jaki momci. I čula sam više puta: ali znaš, ja sam jak, ja sam mnogo jak, ja sam najjači, ja mogu da ga sravnim sa zemljom, kako će od meni da uzvrati udarec? To je princip funkcionisanja energije, osnovni princip funkcionisanja života. Zakon koji jednostavno ne podleže ničijem izboru. I to se uvek vraća. Nije nužno udarac vraćan od te osobe, ali ta energija nastavlja da protiče sa tim energetskim nabojem, to jest onim što je u nju uloženo. Reakcija koja je jednostavno uklopljena u taj energetski protok koji je zaustavljen, mora negde da bude oslobođena, a uvek se vraća onome koji je stao na putu protoka energije. Tako da, može se posmatrati sa dve neke tačke. Kada pobedite, nadvladate nekoga i mislite da ste pobedili u jednoj nečemu što biste rekli da je životna borba, neka bitka,
Znajte da ste već u tom trenutku stvorili novu verziju sebe. Vi niste ista osoba koja ste bile pre nego što ste naišli na takvu okolnost, takvu situaciju, na tu određenu osobu, sa tim određenim scenarijem. Nikako niste ta ista osoba. Na ćelijskom nivou ste izmenili strukturu vašeg bića i postali ste nova verzija sebe. Ona koja je pothranila ego, koji je dao dodatno samopouzdanje vašem fizičkom dokazivanju i one koje će nastaviti da hrani vašu ideju da je borba jedino u čemu ste zapaženi i gde ste pobednik. I to je veoma, veoma tanka linija ako se pređe veoma lako. Koliko god da ste možda izgrađen karakter i niste na početku neko ko je mičićav i samopouzdan u svoju fizičku sposobnost i sirovu snagu, ali veoma brzo taj koncept počne da raste u vama i da dalje traži putanju da se pokaže. Ako se svedemo na te borilačke veštine, to jest borbom pesnicama i fizički obračun, neko ko treba da uđe u jednu prvu borbu, svestanje da jednostavno nema gde, moram da se borim. Ili želi da uđe u ring. Uvijek postoji koliko god je spreman, koliko god se spremao, trenirao. Doza straha, strepnje, sumnje, šta ako sad se ne pokaže, šta ako me izmlati, šta god. Ali postoji ta strepnja i sumnja. Iako se pobedi u toj prvoj borbi, to je početak kojim stvarate novu verziju sebe. I kakva god je sledeća borba, nemate tu dozu straha i strepnje početnog udarca. Tada ne razmišljate o početnom udarcu i kako ćete da udarite, znate samo da možete da bijete i da udarate. Ili da sipate reči, ne razmišljajući o tome šta time postižete i koji je motiv iza toga. Svakom sledećom borbom stvarate novu verziju sebe koja je više pothranjena egom i koja je u stvari pothranila ego koncept vašeg postojanja. Da je borba jedino što je moguće za vas i jedino kroz šta vi možete da postižete neke rezultate. Ali to samo vodi još u veću negativnost, odnosno takve osobe postaju sve agresivnije i tako postajete samo sve besni, sve više puni tog nekog besa koji jednostavno mora da izađe iz vas. Drugi koncept jeste koncept karme, koju apsolutno ne želim ovde da umećem u onu neku priču posmatranja energije i vibracija, jer mislim da taj način pristupa objašnjavanja karme još uvek velikom broju ljudi apsolutno nije stvarljiv, nemaju dovoljno pojmova i nisu toliko još pothranjeni tim nekim konceptom posmatranja karme, tako da ćemo na najlogičniji mogući način, koji veoma praktično, verujte, znate vi bar neki primjer u životu da se po tom scenariju odvijala karma. Karma je inače nešto što označava akciju. Ono što date od sebe, uvek vam se vraća. Apsolutno uvek vam se vraća. Iako sa početka, kao što sam navela, neko ko svestan je da može nekog da sravni sa zemljom i da taj ne može da ustane da mu vrati udarac, znajte da ako sam nekog nokautirala, širom sam otvorila vrata za čitavu njegovu užu i širu familiju, da dođe da me potraži. Ako ne familija, onda prijatelji. Ako sam svesna toga, onda ću se spakujem da pobegnem. Ali će onda oni potražiti meni veoma dragu blisku osobu. I to je princip karme. Gde ako ste već uradili nešto, nažao, bilo kome, znajte da vam se to vraća. Ne mora da to bude baš takvo batinanje ili direktno vraćanje istog udarca.
ali ta energija sačeka u nekom obliku. I nije nužno da će biti sutradan, nije nužno da će biti za 2, 3, 5 godina. To je energija koja će se vratiti onda kad nam je najmanje potrebno da nas sačeka neko saplitanje u životu. I zato je taj jedan princip budi kao voda, više nego dragocen. Voda je ona koja prirodno želi da od tačke A stigne do tačke B i nije bitno da li će imati pravolinijsko kretanje, koliko će skretanja za obilaženje imati i koliko će trajati ta putovanja. Ona samo zna da želi da teče. Apsolutno samo da teče. Pojavi se stena, kamen, zaobići će ga. Nju ne zanima da se pita šta će ovde, zašto mi je stalo na put, šta želi da mi prenese, šta se sad širi ovde. Ona samo zaobići. Pa tako onda neko kad kaže, da, ali on je stao meni na put i traži sad da se svađamo. Ne moraš da se svađaš. Zaobiđi. I još jedna stvar. Znate pojedine osobe. Zaobiđite ih na vreme. Nemojte da čekate krajnju liniju tolerancije, krajnju tačku gde kulminira. Zaobilazite na vreme. A ako se pojavi velika stena, brana, voda je ona koja lagano samo bude to što jeste. Nešto što traži protok. Stotinama i hiljadama godina može lagano da udara, meko i nežno, kao što voda jeste, ne može drugačije, ali jednom probije. Možda nismo tu da svedočimo. I nije nam ni dato. To je druga lekcija. Strpljenje. Voda je strpljiva. Joj se nigde ne žuri. I zna da će, ako strpljivo deluje, pronaći rešenje i putanju za sve. I kroz sve. Jedna od koncepata koji je iznao Bruce Lee jeste, ako sipate vodu u čašu, dobit će oblik čaše. To je ta fleksibilnost, prilagodljivost na sve uslove. Kada ste meki, možete da uplivate u sve. I svuda ćete pronaći svojom mekoćom potpuno adekvatno mesto za vas. Da vam ne bude ni preusko, ni preširoko. Ali apsolutno da zauzmete prostor i da budete to što jeste. Jedna osoba mi je rekla, da, ali voda kad je u čaši, ona je tu zarobljena, ona ne može da tečeš. O čemu pričaš? Kažeš da voda samo teče. Da. Budi dovoljno strpljiv, sipaj vodu u čašu i gledaj kako će ti nestati posle nekog vremena. Pronašla je način da teče. Isparila. Na najsuptilniji mogući način je samo otišla svojom putanjom. Ne možete joj stati na put. Čak i ako kaže, pa da, sipaš u flašu i onda to sad, ili u bilo koji drugi sud koji zatvoriš, ne može da ispari, šta onda? Jednom mora da se prosipa. Njoj se ne žuri. Apsolutno joj se ne žuri. I eto, to su neke stvari koje sam želela da vam iznesem. Možda više kao nešto što bi bilo u stvari vama podstice da razmišljate o konceptu vode. Možda sasvim šire i potpuno drugačije od ovoga što sam vam navela. Ja sam ono što sam ja u trenutku imala kao svoju ideju i inspiraciju koju mislim da je korisno podelite s vama. A vama, eto, ako sam vam dala mrvicu nečega da sam vas podstakla ili kroz uopšte filozofiju Bruce Lee-a da istražujete ili sobstvenom unutrašnjim samoispitivanjem ili možda testiranjem neke vode u nekom pogledu, onda je moja misija danas završena time što sam, eto, u vama rodila neku ideju da istražujete neke drugačije koncepte.
Ako vam se dopao ovaj video, lajkujte ga, podelite ga sa drugima i naravno prijavite se na kanal, jer delim različite koncepte i uvek podstičem u vama da rastete sami ili da jednostavno ispitujete život šire od onoga što ste znali do sada. Želim vam mir i radosti, vidimo se uskoro.